Dragi moji, dobro znamo da je ona stara vremena, leto bio period godine kada smo uživanje eksploatisali na sve moguće načine. Počev od društvenog života pa do onog nekog privatnog i ličnog. Danas se mnogo toga menja, od leta i prijatnog društvenog života dobili smo samo leto. Društveni život nam je katastrofa na ulicama, tražeći samo pravdu i bolje društvo. Ali ako postoji uteha, eto nam je u automobilskom sektoru. Pre par sedmica smo vozili Cupru Formentor sa 333 konjske snage i onako se nadahnuli baš potpuno. A sad imamo jednu sličnu varijantu koja je značajno jeftinija, ali isto tako manje više služi da bi onako zadovoljili neka naša izvorna automobilska čula, a da ostanemo u sektoru potrebljivog, kvalitetnog i da kažem multifunkcionalnog automobila. Renault Captur Esprit Alpine EDC. Nije baš jednostavan, ali u principu ovde se radi o Renault Captur u maksimalnom paketu opreme sa lagano hibridiziranim, odnosno lagano elektrificiranim 1,3 litarskim turbo agregatom koji razvija čak 160 konjskih snaga, što bi za ovaj automobil moglo bude zaista impozantno, uz takođe fantastičnih 270 Nm obrtnog momenta. Svemu tome da dodamo i težinu karoserije od 1250 kg, pa bi mogli da kažemo na papiru, ljudi moji, sve to zvuči stvarno fantastično. Kako je u praksi? Zato ste sada na ovom televizijskom kanalu da čujete iz prve ruke. Ono što karakteriše ovaj Renault je svakako fantastičan spoljni dizajn. Prednja maska je potpuno prilagođena onoj liniji dizajna Renault Rafale, Renault Australa. Pri tome dodat je još jedan vrlo zanimljiv donji spojler koji nekako asocira na Formulu 1 i ukupno gledajući, ako ga poredimo sa prethodnom generacijom Renault Captura, ovaj deluje kao da je došao iz svemira na neki način, deluje futuristički i ono što je, ajde kažem, ne manje bitno, deluje mnogo bogatije i moćnije nego kod ranijih modela. I da budemo onako objektivno subjektivni, deluje mnogo skuplje i nekako raskošnije. Što se tiče ostalih detalja, na njih smo se manje više već navikli kod prethodnog modela Captur, a to podrazumeva i interijer i opšte celu ergonomiju ovog automobila. Ono što na samom početku moram, ali zaista moram da pohvalim, iako Renault Captur nije mali model, dugačak je 4,27 metara, on u unutrašnjosti je organizovan fantastično, ima puno prostora i ono što je meni kao vozaču najvažnije, ima izuzetno dugačka i široka sedišta. Sedišta u ovom Renault Capturu su mnogo duža nego u daleko skupljim i daleko moćnijim automobilima mnogo viših klasa i to je ono što cenim kod Renaulta, jer između ostalog jako brine i za udobnost korisnika. S druge strane, to je jako pozitivna stvar, jer sa ovakvim sedištem i sa ovakvim motorom od 160 konjskih snaga, sa Capturom možete se uputite i na duga međugradska rastojanja i da se vozite satima ili stotinama kilometara, da ne osetite onaj tipičan zamor relativno malog automobila. Osim sedišta, svakako je tu jedan od razloga što je Renault Captur sada još dodatno utišan, poboljšana mu je zvučna izolacija, podebljana su stakla, bolje je urađen spoj između stakla i karoserije, pojačana izolacija od dole, gotovo da nema nikakve buke iz donjeg postolja i slobodno mogu reći da se u njemu, bar na prednjim sedištima, vozi ekstremno udobno. Zadnja klupa takođe nije loša, jedna od komotnijih u klasi, sada je nešto i povećana za 5 do 7 cm, ima više prostora za noge, stopala mogu lepo da stanu ispod sedišta, tako da i nazad, s obzirom na visinu samog ovog plafona, i nazad mogu da sednu komotno dve odrasle osobe, a solidan nam je i prtljažnik, kako bar kažu u Renault, sa 614 litara korisne zapremine. Meni tako ne izgleda, ali evo, neka im bude kako su rekli. Sa vozačkog aspekta moram još da kažem nekoliko stvari, a to je da ispred sebe imam dva digitalna monitora, jedan
emitera instrumentablu, odnosno kupi sve one elemente instrumentable, sa mnogim drugim funkcijama, počevo od toga da tu možemo vidjeti navigaciju, da možemo vidjeti one uobičajene vozačke elemente i naravno tu nam je čuveni Renault Airlink Infotainment 10,4 inča dijagonale na kojem je, osim navigacije, smešteno sve ono što vozaču treba da bi današnje vreme mogao da rukovodi modernim automobilom. Klimatizacija je izdvojena na poseban panel kao klavirske dirke koje su uočljive, vrlo su jednostavne i klimatizacijom se stvarno rukovodi onako što bi rekli i žmurećki. Ono što bih zamerio je da nema nešto posebno prostora za sitnice, ali ipak imamo mesto da stavimo veliku flašu vode, da nam drže ovde kafe i ono što je meni jako, jako važno, naslon za ruke koji takođe krije mali jedan pretinac, ako duboki, pa ima ga. Ima tu dosta onog sporednog prostora koji nam danas život znači za te, kako Lidija kaže, leteće elemente po automobilu. Sam izbor materijala je dobar, završna obrada takođe odlična. Već smo ustanovili da iz generacije u generaciju Renault podiže kvalitet izrade interijera za razliku od mnogih premijuma koji ga suštinski smanjuju. Nakon ovoga, da kažem, podužeg uvodnog dela, ajmo malo nešto i o samoj suštini automobila. Rekli smo 1,3 litarski turbo, lako elektrificirani motor sa 160 konjskih snaga, na papiru, obećava puno, 270 Nm obrtnog momenta, a sve to upareno sa standardnim sedmostepenim automatskim menjačem. U ovoj kombinaciji Renault je odstupio od onog svog novog elektrificiranog dog menjača i mogu da kažem da tu vidim jednu prvu ozbiljnu primetbu ovom automobilu, a to je da jednostavno ovaj menjač ne može dovoljno iskoristi sve performanse inače snažnog i tihog benzinskog, odnosno lakog hibridnog agregata. Jednostavno, evo, prilikom starta imamo onu zadršku od delić sekunde kada motor i ceo sistem razmišljaju a šta ćemo sada. Kada prođe ta sekunda, onda se sve dešava, što kažem, munjevito, ali upravo razlika od dobrog i lošeg menjača je u tom deliću sekunde, da li reaguje na misao vozača ili čeka da se ipak on još nešto malo smisli kako bi izvršio vozačke komande. I upravo zbog tog menjača čak i moj subjektivan utisak je da je ovo automobil koji ima mnogo manje konjske snage i da je mnogo tromiji od onih 10,3 sekunde koliko mu treba da ubrza do stotke. A složit ćete se, čak i tih 10,3 sekunde je mnogo za ovu snagu motora s obzirom na sam tip, uz onu kombinaciju, kako sam rekao, svega 1300 kg teške karoserije. Očekivao sam mnogo više živosti u samom startu, u samom polasku, međutim, ta živost se nekako vraća kada krenemo u vožnju, kada krenemo malo dinamičniju priču, kada motor držimo na iznad 2000 obrtaja, onda Renault Captur sa ovom motorizacijom savršeno funkcioniše. Na autoputu je jedna jako dobra priča, jer zahvaljujući prenosnim odnosima ovog automatskog menjača, jer već na nekih prosječnih 2200 do 2300 obrtaja motora dolazimo do one cruising brzine od 130 km/h, koja nam rezultira udobnom vožnjom i koja nam rezultira, pa da kažemo, sa manje buke i ono što je ne manje važno kod ovih automobila, potrošnjom. Njegova potrošnja na otvorenom putu u tako dinamičnoj vožnji je tu negde oko 7,5 do 8 litara benzina na 100 pređenih kilometara. Na magistralnim putevima ona je značajno niža, u gradu je otprilike isto tolika, oko 7 litara, ali ono što još moram da kažem, osim što je vrlo udoban za duga putovanja, Renault Captur se u gradu snalazi fantastično. Ima izuzetno mali radijus okreta, rekao bi može kao čigra se okrene sam oko svoje ose i zaista je ovo jedan automobil koji je u suštini napravljen za jednu dobru i efikasnu gradsku vožnju sa time što može i da se koristi za ozbiljna putovanja i to je, mogu slobodno da kažem, najveća performansa ovog automobila. Upravljanje je relativno precizno, taman koliko nam treba u ovoj kategoriji vozila, ni previše direktno, ni previše opušteno, već nekako, kako bi rekli, onako prava jedna vožnja koja nudi osnovno vozačko uživanje.
Kad smo već kod uživanja, ne znam koliko ćete uživati sa pogledom na cenovnik. Ovako opremljen u Esprit Alpine verziji sa pomenutim agregatom, ovaj Renault Captur košta oko 26.000 eura, što je prilično velika svota, imajući na umu šta se sve danas nudi na našem tržištu. Tu pre svega mislim na automobile koji stižu iz Kine, ali isto tako mogu da vam kažem da bar što se tiče onog što je pružio, sasvim odgovara ovom što vidim u cenovniku, uz naznaku da kada kupite Renault ne kupujete mačka u vreći, već znate šta posjedujete i da već unapred znate sa čime imate posla i na šta možete računati u daljoj prodaji. Eto, to je bio jedan ovako letnji test i u najkraćim crtama moje zapažanje o Renault Captur Esprit Alpine EDC i to je to. Živjeli!